Verovatno ste čuli koju priču o vampirima. Stariji ljudi bi nam pričali o tome, plašili bi nas. Iako ni sami nisu sigurni da li oni stvarno postoje. Bile su to obično priče, ako odocnimo sa našim drugarima do mraka, vampir će doći da nas pojede. Naravno, kao mali smo verovali u te priče, ali kada malo sazrimo i počnemo da razmišljamo, naš mozak to ne prihvata. Ali šta ako vam kažem da ni moj mozak to nije prihvatio? Sve do jedne noći kada se počelo nešto događati u mom domu. Rođen sam u malom selu na domak Leskovca i živim sa ocem i očevim dekom, moj pradeda. Moj pradeda Stanko stalno mi je pričao razne priče o tim bićima. Šta više, rekao mi je da je u mladosti i sam nešto video, nešto što ne može da objasni. Od svih osoba od kojih sam slušao te razne priče o nečastivom, samo sam svom pradedi verovao. Siguran sam da me on ne bi nikada slagao. Divan je to čovjek. Sećam se, stavio bi me u svoja krila, skinuo svoj šešir sa glave i stavio na moju glavu, a onda bi mi pričao razne dogodopštine iz njegovog života. A kada bi ga ja pitao da mi ispriča nešto o nečastivom, on mi počeo pričati. Ali dok bi to radio, šaputao bi. Uvijek bi mi rekao da oni sve čuju, da moramo biti oprezni čak i po danu. Jednog jutra, dok sam sedeo napolju sa ocem i dedom, naš prvi komšija dođe do ograde pored našeg voćnjaka i pozva mog oca da dođe do njega, da ga zamoli za neku uslugu. Razgovarali su par minuta, a onda se otac vrati i sede da završi doručak sa nama. Šta je bilo, oče? Ili se nešto dogodilo? Danilo mi priča, otac mu je na samrti, pa me zamolio da mu pomognem oko spremanja. Kaže da noć neće dočekati. Kako to tako, odjednom? Nije odjednom. On je već duže u postelji. Više od 15 godina. Zato i ne znaš ništa o tome. Ti se nisi ni rodio kada je on imao nesreću sa traktorom. Kakvu nesreću? Šta mu se dogodilo? Pre mnogo godina prevrnuo se traktorom u provaliju. Pronašli su ga bez svesti. Zadnji deo traktora mu je ležao preko polovine tela. Doktori su uspjeli da ga spasu, ali ostao je donekle nepokretan. Nisam to znao. Pa šta se dešava sada? Da li je to posljedica njegovog sadašnjeg stanja? Mislim na to što umire. Naravno da jeste. Zar misliš da bi se mučio ovako da je tokom života bio dobar čovjek i da je činio dobra dela? E, dete moje, taj je čovjek bio zlobniji od samog đavola. Ali moram ispoštovati Danila. On je dobar čovjek. Nema nikog da mu pomogne. A zajedno smo odrasli. Nikada lošu reč jedan drugom ne uputismo tokom svih ovih godina. Toliko mogu da mu učinim. Au, znači taj starac je baš toliko loša osoba. Sada mi je jasno zašto se i muči toliko da umre. Odoh ja do Danila. Ako se ne vratim brzo, u štali je hrana, pa nahrani stoku. Otac je posle doručka otišao. Ja i deda smo ostali da sedimo i gledali ka kapi koja deli naša dvorišta. Jeli, deda, ti si tog komšiju sigurno poznavao? E, dete moje, bolje da nisam. O njemu lepu reč ne možeš da čuješ, samo lošu. Pa šta je on to radio kada ga toliko loš glas prati?
Zar je moguće da neko toliko bude zloban i da čini zlo drugima? Naravno da je moguće, dete moje. Zar misliš da bi zdrav razum mogao na groblju skrnaviti grobove zarad pišljivih dukata? Kako to misliš, ne razumem te. Kako je skrnavio grobove? Tako lepo. Otkopavao je grobove i krao zlato od pokojnika. Veđali su ga svako veče da sa lopatom prelazi mostić pored mlina. Šta može raditi sa lopatom i ašovom na tom delu sela? Tamo nema ničega, sem groblja. A kako možete biti sigurni da je on to radio? Da je baš on skrnavio grobove i uzimao zlato od pokojnika? Lepo, dete moje. Prvo se pričalo po selu da se pokojnici bude noću da lutaju, jer njihove porodice vide sveže otkopanu zemlju sa groblja. Ali kada shvatiše da se to pojavljuje samo kada njega zateknu kako u gluvo doba noći ide prema mostiću sa lopatom i ašovom, onda videše da je to bio on. Pratili su ga i videli taj đavolji posao koji je obavljao. E, dete moje, moraš biti mnogo loš čovjek da tako nešto uradiš. Njemu to izgleda nije baš mnogo smetalo. Znači, otuda i priča o vampirima. Samo zbog njega. On je sve to radio, pravio je tako, kao da se stvarno dogodilo. Onda da mrtvi ustaju i iz svojih grobova, da posećuju svoje bližnje. Tako se bar pričalo. Pričao sam ti to, dete moje. To postoji. Ali u našem selu nije još zabeleženo da se neko povampirio. Dok sam razgovarao sa dedom, pojavi se i otac. Došao je da nas obavesti da je starac preminuo. Rekao je da će prenoćiti tamo i da će se ujutro, kada se probudi, doći kod kuće. Ja sam za to vrijeme otišao do štale i nahranio stoku. Moram priznati, plašio sam se da budem sam u mraku. U glavi mi se motaju dedine reči o našem komši. Ne znam ni sam. Jednostavno sam osjećao neku nelagodnost. Zamolio sam dedu da spavamo sa upaljenim svetlom. Osjećao sam se zaista lakše dok je svjetlo bilo upaljeno. Sutradan završiše se svi obredi, sahraniše starca. Nije vredan ni ime da mu se spomene. A uveče komšija pozva mene, oca i dedu na večeru. Kažu da tako valja. Ušao sam u sobu gdje je bila postavljena večera. Inače soba gdje je pokojnik ležao. Nisam imao apetit. Po prvi put videh svog komšiju na zidu. Nalazila se njegova slika. Mogao sam vidjeti zlo u očima, čak i na slici. Zamolio sam oca da me otprati do našeg doma. Osjećao sam neke mučnine u želucu. Ne mogu to opisati. Oče, kreni sa mnom, molim te, do kuće. Aleksa, hoćeš da odemo odmah? Prebledeo si. Šta se dešava? Molim te, samo me otprati, pa se vrati. Šta se dešava? Reci mi, jesi li dobro? Deluješ mi kao da ćeš se onesvijestiti. Ne znam ni sam, oče. Osjećam se kao da me neko davi. Mnogo teško diše. Hoćeš da ostanem sa tobom kod kuće? Ma ne, idi slobodno. Pokušat ću da zaspim. Samo mi ostavi upaljeno svjetlo, molim te. Ostao sam sam. Sijalica je gorela, a mene je polako počeo san hvatati. Odjednom sam se cimno i probudio. Svjetlo je bilo ugašeno. Pomislio sam da su se moji vratili. Pokušavao sam da ih dozovem, ali niko se nije odazvao. Ustao sam da upalim svjetlo. Pritiskao sam prekidač, ali sijalica je pregorela. Nije davala nikakve znake.
Pogledao sam kroz prozor ka komšinoj kući. Učinilo mi se da neko stoji kod kapice i posmatra u naš prozor. Pomislih, to je verovatno ili otac ili deda. Nema ko biti drugi. Ali onda ugledah kako izlaze obojica iz komšine kuće, a ona silueta nestade. Pomislih da mi se možda učinilo od silnog razmišljanja o svemu tome. Ubrzo dođoše i otac i deda i legoše da odmore. Rano zorom ustadosmo kako red nalaže da posjetimo grob, kako to naši zovu, prvo jutro. Ali nešto čudno primetih na grobu. Mesto gdje su stajali venci stoji jedna papuča, meni vrlo poznata, ali ja nisam mogao da se setim odakle. Pomogao sam da završimo što pre, kako bi se vratili kod kuće, jer je u to vrijeme počela i kiša da pada. Vratismo se doma, a ja krenuh do česme da operem noge od prašine. Savih se ispod terase da uzmem papuče, ali jedne papuče nema. Nema je nigde. A onda se setih odakle meni poznata papuča na grobu. Ali kako? Prosto je nemoguće. Počeo sam razmišljati o onoj silueti što vide kod kapije. Svašta mi je prolazilo kroz glavu. Ali opet zdrav razum to ne može prihvatiti. Bilo kako bilo, legoh da odmori malo, ali prije nego što spusti glavu na jastuk, videh nekog ispred mog prozora, posmatra me, i rukom dodiruje staklo i vuče je po njemu. Skočih iz kreveta, probudih porodicu što sam brže mogao. Oče, probudi se, nekog ima u dvorištu, na prozoru je. Aman, dete, spavaj. Priviđaju ti se stvari, umoran si, hajde, idi u krevet. Ama, kažem ti, nekog ima tamo. Aleksa, pričaš gluposti? Ne pričam. I ja sam vidio da neko stoji u dvorištu. Neko nas posmatra, po Bogu. Ama, ko to može biti, ljudi, aman? Ne znam ko, ali da je nekog tamo bilo, bilo je. Vidio sam svojim očima. Stanko, otvorite vrata, ja sam Danilo. Šta ti je, man čovječe? Kao da si video duha, prebledeo si. Hajde, uđi unutra, sedi. Reci što se dogodilo. Neko je stajao na prozoru, kucao je. Ustao sam da proverim ko je i nije bilo nikog. Prvo sam pomislio da niste vi, ali kasnije vidim otiske čizama. Kakvih sad čizama, pobogu? Pa čizme mog oca. Ajde, molim te, ne glupiraj se. Mrtav čovjek, pa još i čizme. Čizme su bile na terasi. Sada ih nema, razumeš li? Nema ih. Ma negde si ih sklonio, zatorio si to. Zaboravio si samo gde. Kako ne razumeš, ja znam da je to bio on. Posetio me je. Vidio sam mu lice na prozoru, ali kao da je bilo spaljeno, kao iz pakla. Ne znam. Jesi li pio ti danas nešto kada priviđaš razne gluposti? Dosta! Pričajte šta god hoćete, ali on se povratio. Zar ne razumete, povampirio se? A kako i ne bi poslao onoliko zla koje je naneo? Ti si pametan, pa u ništa ne veruješ. I šta sada? Šta nam je činiti? Postavit ćemo glogovo trnje svud oko kuće. Vampir ne može preko trnja. O Bože, čime se vi zamlaćujete? Dokazat ću vam da ne postoji to u šta verujete. Verujete u babske priče, pričate o vampirima. Druga, misli ti šta god hoćeš, ali kada vidiš, promijenit ćeš mišljenje. Sutradan postavismo glogovo trnje, baš kao što deda reče. Ništa nam nije preostalo, sem da čekamo.
čekali smo dok u neko doba ne udari nešto u krov obora. Nešto kao da se sručilo na krov. Istrča smo napolje. Pođe smo ka tom mestu. Ne vidio smo ništa sem nešto nalik otopljenim pihtijama po trnju. A onda deda progovori. Da li ti treba veći dokaz? Kad sam bio dete, deda mi je pričao o ovome. Legenda kaže da vampire ubija Glog, a prilikom kontakta sa Glogom oni se pretvaraju u masu poput pihtija. To znači da su se upali na Glog i raspali. Ali postoji mogućnost da će se vratiti, a nama ne preostaje ništa sem da čekamo. Tako je i bilo. Čeka smo. Godine su prolazile. U našim domovima osjećala se pozitivna i smirena atmosfera. Ja verujem da smo zlo pobedili. Zlo koje je nanosilo zlo. I mogu reći da sa sigurnošću verujem u nečastivu. Jer sam se i sam lično u to uverio. Želim da vam zahvalim što pratite kanal Sasvim nadprirodno. I htio bih samo da vam napomenem, ako niste znali, verovatno ste nekad čitali ili vam je neko pričao o vampirima. Mnogi veruju da oni kada dođu u kontakt sa Glogovim kocem ili Glogovim trnjem, da se pretvaraju u neku masu poput pihtija ili želatina. Ljudi su to viđali na svojim ogradama koja imaju trnje. Kažu da ne mora biti ni Glog, samo da je trnje. Ko će ga znati? Nadam se da nećemo nikada ni saznati. Veliki pozdrav od Sasvim nadprirodno.